Ciao svima, evo u današnjem tutorialu ću pokazati, pošto me mnogi ljudi pitaju kako to funkcioniše, kako se na YouTube kači neki video. Za one koji ne znaju, koji su potpuno neupućeni u ove stvari, evo ovaj tutorial će služiti u svrhe da im razjasnite neke osnove ubacivanja svog video fajla na svoj YouTube kanal. To je u suštini jedan izuzetno jednostavan proces, ali i mnogi ljudi ne znaju, pa ću to sada pojasniti. Pre svega treba da odete na youtube.com i onda ćete sa desne strane, ovde gde ja imam ikonice kamere, zvona i lik moga avatara, imati plava slova prijavi me. Kliknut ćete na prijavi me. Ukucat ćete neku vašu Gmail adresu i onda ćete biti prijavljeni na sam YouTube. I don't see any Chromecasts or cast-enabled TVs linked to your account. Ok, Google, stop. Izvinjavam se, asistent mi se malo mešao posao. I kada se ulogujete na YouTube, vi ćete dobiti ovakve kockice za Google servise, zvonce, eventualno vašu sliku ili početno slovo vašeg imena u krugu. I to je kontrolna tabla za YouTube. Jednom kada ste se ulogovali, dobit ćete i ovu kamericu sa malim plusom. Kada želite da okačite video, kliknut ćete na nju. Potom odabrati opciju otpremi video. Inače, druga opcija, počni streaming, služi da vodite streaming uživo na YouTube. Ali mi nećemo uživo, mi sad kačimo video koji smo snimili, znači idemo na opciju otpremi video. U prozoru koji se pojavi, sve što treba da uradimo jeste da na našem računaru, to jest u našem računaru, pronađemo u kom folderu nam se nalazi naš video i da ga jednostavno mišem prevučemo na ovu strelicu na gore. Možemo i kliknuti na strelicu pa tražiti po računaru gde nam je video, ali u ovoj varijanti kad je prozor već otvoren, kad smo već našli gde je naš video u dokumentima ili bilo gde, jednostavno ćemo mišem prevući na strelicu. I kačenje počinje. Dakle, ništa jednostavnije od ovoga nisu mogli inženjeri YouTube-a da naprave. Tako se kači video na YouTube. Šta je bitno? Bitno je, znači, dati mu naziv, eventualno odrediti da li je taj video javan ili se može samo dobiti po pozivu, odnosno kad nekom pošaljete link, ili da bude privatan i tako dalje. To je bitno podesiti. Šta je još bitno? Bitno je staviti ga na određenu playlistu. Možete praviti i vaše playliste lične. Ja recimo, pošto kačim moj tutorial, onda ću ga staviti na listu moji tutoriali, pa ću reći dodaj na playlistu moji tutoriali. I to je to. Ono što je jako bitno kod otpremanja video zapisa na YouTube, ukoliko želimo da nam video bude što je moguće više pregledan i da što više ljudi nasumično dolazi do njega pretražujući YouTube, mi treba da mu dodelimo tagove, odnosno oznake koje se povezuju sa njim. Šta su u stvari tagovi i čemu oni služe? Kao što sam već rekao, oni služe pretrazi YouTube-a da poveže naš video za određene pojmove, što će reći da kod oznaka treba da upisujemo sve vezano za tematiku čime smo se bavili u određenom videu. Ako je to nešto smešno, ako je to neki insert iz filma, tu će se između ostalog pisati imena i glumaca koji se tu pojavljuju. Znači, možemo ići dotle. Znači, bilo šta vezano za tematiku fajla koji otpremamo. E sad, šta je bitno? Bitno je reći da kada se opredeljujete za oznake vašeg videozapisa koje su od krucijalnog značaja za pretragu za tim istim videozapisom na YouTube-u, bitno je da počnete da razmišljate kao prosečan, tako reći možda i nepismen informatički čovek koji koristi YouTube. Što će reći, šta god vam padne na pamet da bi neko mogao u želji da pronađe vašu tematiku, da ukuca u pretragu, to vi treba da upišete ovde. E, nadam se da sam bio jasan.
Ovaj, zato ću se ja potruditi da stavim što više tagova za ovaj moj video, pošto se ovaj moj tutorial koji kačim, evo već je 53% ovaj, okačen, moj tutorial koji kačim odnosi na Excel i na rad u Excelu, ja ću sve što je vezano za Excel ovaj, da ukucam na tastaturi ovde u oznakama, kako bi osigurao da što više ljudi u pretrazi, kucajući pojmove vezane za tu tematiku, baš naiđe na moj video. Pa ću reći ovako, samo Excel, na primjer. Pa ću reći Microsoft Excel. Pa ću onda reći Excel faktura. Inače, svi tagovi su odvojeni zarezom. Kad ih YouTube uokviri, znači da su validni. Pa zarez. Pa ću reći fakturisanje Excel. Pa kako napraviti fakturu u Excelu? I tako dalje, i tako dalje, u nedogled, koliko god vam stvari vezano za to padne na pamet, možete slobodno da upišete bilo šta, veće su šanse da vaš video bude pronađen na YouTube. Evo, ja sam završio, između ostalog sam napisao kako fakturisati na svom kompu. Znači, bukvalno sve što vam padne na pamet, ovaj, možete staviti bilo koji izraz koji bi jedan prosječan pretraživač YouTube-a mogao ukucati u potrazi za vašom tematikom. Što se više njima približite, veće su šanse da vam se video pojavi u pretrazi. Ono što je još bitno reći jeste, kod naprednih podešavanja možemo reći u koju kategoriju spada naš video, to je kod mene obrazovanje, potom to isto utiče na pretragu, potom datum, da on memoriše da je danas urađen video i suštinski to je sve. Čekajte sad da se završi obrada da biste kliknuli na objavi. I to je, i od tog trenutka je vaš video dostupan na YouTube. U ovom slučaju javno, jer sam ja izabrao da bude javan. Hvala što ste gledali ovaj moj tutorial. Ako vam se dopada ovo što radim, kliknite na taster subscribe, zapratite moj kanal, podržite moj rad. Vidimo se uskoro u nekom sledećem tutorialu. Veliki pozdrav!